A što je to? Što se dešava? Što je to? Kurba! Jao! Kurba! Koji kurba? Kako ne znaš preko kurba čovječe? Ko će ga pozvati? Što preko će? Ja ću. Kurba! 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 Je ono? Jeste. A? Tvoj. Ne ga nosi. Kupio. Džak donosi. Bože, gdje sad idemo? On će nam reći. Ja iskreno ne znam. Gde ste, mačori? Gde si, kurbla? Gdje nas sad vodiš? Sad baš pričamo. Morao sam prvo po ovo. Da počastimo ekipu. A šta po ovo? A šta je to? Se? Da! Sad ćete vidjeti sve. Prvi put kurbla kerovi. Ja ne znam zašto proti tebe, iskreno. Ćeš mene u grobu odeti. Nećete, Vojne, brate, stalno se zažališ nešto. Te hladno mi je, te mokre su mi čarape, te ne znam nija šta. Pa malo, brate, daj. Gde ste ljudi? Pozdrav. Gde ste ljudi, gde ste kerovi? Gde ste drugari? Šta nam nosite? Gde si ti? Pa gde si ti? Pa gde si ti? To je mrvica. Pa gde si, mrvica? Ćao. Bolje vas našao, evo za drugare. Možeš tu da staviš? Gde ste, bre? Oni su jako zainteresovani. Ma gde si? Gde si, Vasice? Pa joj. To je Ivica. Gde si Ivice? Pa Ivica je divan, vidi Ivicu malo. To je simpatičan. A dajte, recite mi, ko ste vi? Moramo da upoznamo gledalce. Sa kim imamo posla? Mi smo udruženje za zaštitu životinja Novi Sad Spans. Postojimo 8 godina i 8 godina brinemo o našim štićenicima. I ne samo o njima, već i o još par čopora vodit ćemo vas kasnije da vidite. Pa ti ćeš da biti glavni lik? Da, Ćeš biti glavni lik u seriji? svi oni traže dom, Svi traže dom. svi. To. Ajde, ne, nije to treba, nećemo loše. Samo zakucili smo samo ovaj ugao. Da. Ajmo da radimo, da. Pa to. Ajde. Znaš, zato što, ajde stopiraj i to. Ajde. Najbolje bi pušta. Ajde, Rale, čoveče, hvataš kadar 5 minuta. Ajmo u boksove da nešto radimo. Ajde. Pazi glavu. Ćao. Češ da kažeš nešto? Imaš nešto da izjaviš specijalno? Dobro. Zdravo. Pazi glavu, zdravo. Pazim. To treba da izbacimo iz kadra. Da. U suštini to ni ne moraš više, ostalo manje više to će se razvati. Samo da pusti da radi, molim te. Samo ne, pusti njega. Uživa u tome. Da me snima kako radim, pa to je nevjerovatno. Pa mi se isključivo finansiramo iz donacija građana. I s te strane stvarno moramo da pohvalimo građane jer nas, kad nam je teško i kada to objavimo, taj apel na Facebooku, stvarno nam pomognu. I koliko vas ima u ekipi, da tako kažem? Pa i tu varira broj. Dobro. Ima nas oko aktivnih, baš aktivnih između 10 i 15. Da. Pa dobro. To je onako. malo, da. Tako da i ovim putem pozivamo sve koji žele da volontiraju kod nas, da dođu, da vide kako je to uopšte nije teško. Evo, možeš sipati i ako hoćeš još. I vidi samo tamo u crnoj čini bi trebalo isto da bude vode, pa malo izgore napolje. Aha, vidim da. Ovdje je hrana sipana. Aha. Voda. Čekaj, Maša, pomeri se, neću da ti poprskam. Dođi. Izvini, kako se ti zoveš? Jovana. Ajde, Jovana, i ti nešto da kažeš. Da.
Da, ne, odlično, to je fantastično što si nova. Ako sam zaboravio ime, izvini, molim. Jovana. Zdravo, Jovana. Ćao. Reci mi, kako je tebi ovde? Super, divno. Ovde sam se priključila zato što baš volim, obožavam životinje, posebno pse. I eto, u neku ruku da probam da pomogne malo. Koliko može. Pa divno. I koliko često volontiraš? Pa, 2-3 puta nedeljno. U slobodno vrijeme, posle posla, pre posla. Šta misliš, Vojine, još da treba reći? Ne znam, mislim možemo napraviti samo bukvalno zbog Vojina, možemo napraviti jednu push pauzu. Zbog Vojina push pauzu? Vojine, brate, ne može push pauza, čoveče, daj da snimamo i da radimo, ne možeš, ono... Seci. Mene push pauzu. Nalazimo se trenutno u popularnoj firmi Agro Vojvodine, gde posećujemo kerove firmaše. To nisu navijači Vojvodine, nego kerovi koji žive u firmama, da bude jasno. Kucamo, kucamo. Kucamo, kucamo. Recite mi, molim vas, kako se živi u čoporima ovde, vi kao firmaš? Jel čuvaš firme, Pero? Čuvam, ja sam glavni. Gospodine Pero, bilo mi je zadovoljstvo upoznati vas, zaista. Zadovoljstvo je moje. Još nešto za kraj? U domi ne kupujem. Da, udomimo, a ne da kupujemo, je li tako? Jesi ti ušao ton? Da, da. 100%. Pre si me pofaci. Nisi. Reci mi, Dina, jednu stvar da te pitam. Šta kurba može vama da pomogne ovako? Mislim, pored krova i toga što bi trebala neka ozbiljnija ekipa. Pored renoviranja boksa i promociju udomljavanja pasa, možete da nam obezbedite neku dobrog fotografa. Dobro. Neku poznatu ličnost novosadsku, da se oni lepo sa njima slikaju i da pošalju poruku svima u domi ne kupuju. To ćemo i uraditi. Dobro, drva smo završili. Taj deo smo rešili, drva smo Šumicu odlično. će da zasade. Dobro. Predstavica isto može, mogu tragosi, dobro. Odlično, odlično. To će I ona oni. će biti zadovoljna. I šta je tu komplikovanije još? Vidi ovako, imam ovde, treba mi pas. To mi ne treba, treba mi 3 psa. Dobro. Znači, jedan rozi, jedan crni, jedan beli. Dobro, crni Ivica, beli Asja, a rozi... Roza, kako, imaš nekog roza? A dakle mi Evo mi rozi da pas. farbam. Da To kako mi je da malo se nezgodno. kurblamo rozog psa. Nekako, roza odelce neko. A da mu obučimo odelce roze, rozu mašnicu, roz povodac. Nek ima sve roze, nek bude on neki beli ili crni pas, ali da bude onako upakovan može roze. ga ona zvati nekako roze. Pa može se zove Rozi. Pinky, odlično. Zvaćemo ga Pinky, odlično. dobro. Ali možemo slobodno s parkinga da izađemo, nemam ništa protiv. Ja mislim da ćemo morati, pošto sam... Možda si provozao 6 krugova po ovom parkingu, pa... Pa tu, taman treba on tu da dođe, ja mislim. Gde, Ačić? Da smo, to je taj parking. Tu treba da dođe. A tu smo se dogovorili. A mi smo već stigli u stvari. Gde si, Vladimire, kakav si? Gde si, volte, bre? Gde ste, suri, volte, kakav si? Radi čoveč. Evo, kurbamo. Kakav si ti? Evo, nije loše. Rutina. Rutina. Da, Je li istina, Vlado, da su oba tvoja psa usvojena? naravno. Hvala Bogu, tako i treba. Zato smo te izvali da pomogneš s fansima, našim drugarima, da u njihovoj kampanji o usvajanju pasa. Naravno. Tu smo sve što treba. To, ajmo da se fotkamo. Se namestio. Ajde, još samo uradimo par. A još par i ajmo video dok... Ne, pusti ga. Ćao. U domi ne kupuj. Pa moram da kažem prvo da razbijem neke predrasude. Da? Ljudi kad čuju, googlaju kao treba da rešim neki problem i sad kuci Udruženje zaštite životinja Novi Sad. Da. Iskoči im Spans
I u 90% slučajeva ono što oni misle jeste treba da okrenu neki broj telefona i sad mi stižemo, kao ulećemo u kola, dolazimo, preuzimamo životinju i tako do beskonačno života. Da, i nažalost je takva situacija da su sad naši kapaciteti konstantno i više nego puni i praktično možemo da sklonimo novu životinju samo onog trenutka kad se neka druga udomi. Ej, udomi, ne kupuj. Bravo. To je to. Bravo! Bravo, evo, svaka čast. Hvala ti puno. Ja sam prirodan talent. Hvala ti, Peđice. Hvala ti, Vojo.